Dobrodošli na domaći recepti.net. Danas za vas pripremamo kiflice sa margarinom. Sastojci koji su nam potrebni: 500 ml vode, 20 g šećera, 20 g soli, 40 g svežeg kvasca, 2 kašike ulja, 250 g margarina i 1 kg brašna. U posudu u kojoj ćemo mesiti usućemo toplu vodu. Pazite da vam voda ne bude previše topla, jer onda ćete spaliti bukvalno kvasac. Kvasac izmrvite i dodajte šećer. Promešajte. Kada stavljate svež kvasac, bitno je da se on mrvi, ne da se rasteže. Zatim ćemo dodati brašna. I pola ovog margarina. Bitno je da margarin bude sobne temperature da bi se mogao lakše umesiti. Mešamo. Dodajemo so. I još brašna. I mesimo naše testo. Dobro istiskamo margarin. Testo ćemo zatim izvaditi iz posude, posućemo s to brašnom i dodatno ćemo testo izraditi na ovoj površini. Testu dodajte brašno dokle god se ono jako lepi za ruke. Još uvek je malo lepljivo, dodat ćemo još malo brašna. To bi otprilike trebalo biti dovoljno. Pošto smo umesili testo, vratit ćemo ga u posudu u kojoj smo prvobitno mesili, prelit ćemo ga sa uljem, još malo prebaciti. Prekriti krpom i ostaviti da odstoji 5 minuta. Testo nam je odstojalo i premesit ćemo ga. Ovo je količina brašna koja je ostala posle mešanja testa, otprilike 100 g. Od ovog margarina odvojit ćemo ovako jednu kašiku. Ovo ćemo testo podeliti na 3 jednaka dela. Posućemo brašno. Pa ćemo testo razvući u krug. Na ovo testo nanećemo pola margarina koji nam je preostao. Otprilike ovako. Uzet ćemo drugo testo. Koje ćemo takođe razvući u krug. Uzet ćemo ovaj prvi i na njega ćemo staviti ovaj drugi.
Pa ćemo na drugi staviti preostali margarin. Opet ćemo skloniti. I razvući ćemo i treće testo. Prebacit ćemo preko ova dva i stisnuti. Posućemo brašnom i okrenuti. Posućemo i ovu stranu. I sad ćemo sve razvući u jedan veliki krug. Pošto smo testo razvukli, iseći ćemo ga na 4, pa na 8. I sad na koju god vi želite širinu, zavisno od toga kolike kiflice želite. Na svaki ovaj trouglić vi možete dodati još i punjenje po želji. Svaku sad uvijemo i slažemo u blago podmazan pleh. Pošto smo kiflice uvili i poslagali u pleh, margarin koji smo ostavili smo otopili i sad ćemo svaku premazati. Pazite da vam ovaj margarin ne bude vreo. Kad ga otopite, malo ga prohladite. Pošto smo premazali sa margarinom, margarina će vam još ostati, to će vam trebati kada se ispeku. Umutit ćemo jedno žumance. Ako je post, nemojte sa žumancetom premazivati i koristite postni margarin. Pošto smo premazali sa žumancetom, uključit ćemo rernu da se zagreje na 200 stepeni i tamo će nam za to vreme kiflice odstojati. Rerna nam se zagrejala, nosimo kiflice da se peku. Kiflice su nam se ispekle. Iskoristit ćemo margarin koji nam je preostao od premazivanja, pa ćemo ih još malo premazati. Pošto smo kiflice premazali, mi ćemo ih i poslužiti. Prijatno!